Može. Ceco, gajite neku posebnu ljubav prema Teji Tahirović. Kad kažem posebnu ljubav, mislim da je u posljednje vreme izuzetno se vidi koliko je podržavaš. Podržavam sve mlade ljude, to sam i do sada radila, ništa novo. S Teom imam bliski odnos, jednostavno našli smo se, volim je muziku, talentovana je, podržavam je apsolutno. Koja vam je omiljena Tejina pesma od koju ćete večeras onako da zaigrati? Podugačak je spisak. A da li biste snimili sa Teom duet? Ja, Bože, me glupo stavate nekad osobno. Pesma, ljudi, kad je dobra pesma, ko je odbio dobru pesmu? Nikad nikoli. Ja vam puno. Možemo ovo? Samo malo,